Najbolji takmičari iz cele Evrope sa svojim četvoronožnim prijateljima učestvuju na 24. Sedivak trci na Orličkim planinama, poznatim po tome što ima jednu od najdužih staza. 74 tima dnevno bi trebalo da prelaze između 60 do 80 km ukoliko bi želeli da završe trku u predviđenom periodu. Stazu od 333 km organizatori su uredili i napravili punktove za odmor na kojima će moći da se prespava tokom noći ili samo napravi kratak predah, što će zavisiti od taktike timova. Super, neviem, som tu prvýkrát. Došao sam ovde po prvi put i zaista uživam. Uslovi su odlični i vreme je savršeno za vožnju sankama. Sve je super. Staze idu kroz bohemijske šume, koje se nalaze u blizini poljske granice i prolaze preko planinskih vrhova. Zbog toplijeg vremena nije palo dovoljno snega, pa se održavanje trke dovelo u pitanje. Čak je i prognoza bila takva da će temperatura u vreme održavanja trke biti čak oko 10 stepeni. Zato je nekoliko timova iz inostranstva otkazalo svoje učešće, jer nisu želeli da rizikuju povrede svojih pasa i uništavanje opreme. Tokom prošle subote palo je nešto malo snega. Na vrhovima planina sneg je sada idealan. Međutim, u dolini Luiza ima samo 10 centimetara snega ispod kojeg ima i leda, ali je i dalje sve bezbedno za ovo petodnevno takmičenje. Ukoliko bi ovde bilo više snega, barem za 1 metar, sve bi bilo drugačije. Da se razumemo, i dalje je sve romantično, iako nije sve tako belo kako zna da bude u ovo doba godine. Ja sam zaista srećan što se uopšte ova trka održava u ovakvim vremenskim uslovima i zahvalan sam organizatorima koji nisu odustali i odložili ovo takmičenje. Sportske trke u psećim zapregama sa sankama organizovane su u Češkoj po prvi put 1997. godine u malom selu Destne. To selo bila je startna pozicija zbog dobrih vremenskih uslova, nadmorske visine i skijaških staza u tom regionu. Ovde stvarno ima manje snega, ali je gore na planini bilo daleko lakše. Navikao sam na takmičenja i vožnje sanki na višim planinama, kakve su kod nas u Švajcarskoj, ali ovo takmičenje je interesantno i uzbudljivo. Organizatori se diče time što je staza jedna od najtežih u Evropi, a procentualno je završi oko 50% takmičara koji započnu trku. Razlozi odustajanja su, kako kažu, različiti. Jednom takmičaru je pre 10 godina bilo jako hladno, a gotovo svake godine se desi da se nekoliko timova izgubi, pa kasnije iz protesta ne žele da završe trku.